treba da zahvalim na ovoj iznenadnoj posjeti. Radmilo, ti si mi kao sin, to znaš? Znam. I uvek sam te u svemu podržavala. Uspešan si advokat, imaš lepu kuću, ma uspešan si u svakom pogledu. Hvala, tetka. A sve što si uradio u životu, uradio si sam. Možemo li preći na stvar? Samo izvolite. Hvala. Vi stvarno imate sve. Samo ženu nemate. Da. Vreme ti je za ženitbu. Jeste. Moram vam reći da se slažem sa vama. Ja imam idealnu suprugu za vas. Moju Daru. Gospođo Petunijević, vaša Dara je jedna izuzetno lepa devojka. Jeste, jeste. A znate te kakva je domaćica? Znate ono, gledaj majku, biraj ćerku. Da. Ali ja ipak moram da vam kažem da pored svega lepog što mislim o cijeloj vašoj porodici, ja sam sebi izabrao buduću suprugu. Radmilo, sine. Pa ja to nisam znala. Ma čekajte. Od moje Dare nećete naći bolju devojku. Mi smo vam u miraz spremili kafanu i 50.000 dinara. Hvala vam, ali mene Mira zaista ne interesuje. I našu kuću, jeli, naravno kada mi umremo. Stano, ja sam za tebe spremila bundu od atlasa i 2.000 dinara. Stano, obećala si mi. Gospa Lenka, ako je Radmilo već našao svoju izabranicu, onda ni ti ni ja više nemamo tu šta da tražimo. Da, ali ti si moje Dari dala nadu. Ja se izvinjavam i tebi i njoj ako sam vam ulila lažnu nadu, ali ništa nisam obećala. Ovo je za mene veliko iznenađenje. Radmilo, sine, ko je ona? Da, ko je ona? Pa vi je ne znate. Ona je iz Beograda. Iz Beograda? Bože me sačuvaj. Neka vam je iz Beograda, vidjet ćete kako ćete sa njom proći. A tebe ću stano da vidim da li će da te pusti u kuću. Iz Beograda. Doviđenja. Doviđenja.